Danas pravimo ove jabuke štrudle. Prvo začelavimo 6 do 7 jabuka. Posle sečemo u 4 manje komadiće i bacimo kore. Možeš da rendaš, ali meni se sviđa pančeta jabuka koje i dalje ima krckavnosti u sebe kad jedeš ovako male komadiće. I tako sam ja merila na vagu 430 grama. Dodajemo soka od pola limuna. I sada dodajemo 133 grama šećera. Ako nećete previše slatko, stavite isto 20, ali mora da bude dosta šećera da se pravi kako treba. More, all done. Umešajte šećer, limon i jabuka ovdje kao što Kiki radi. Dodajte puter u tigan, nek se polako zatopi i dodaj vaše jabuke. Zamešaj u tigan malo i stavi poklopac 2 minuta da se pusti vodu ovako. Sada dodajemo ciment. Prvo dodajem 1 kašiku i zamešam. I vidiš kako ti se sviđa boju. Ipak sam je dodala još 1 kašiku jer volim ciment. Promešaj dobro i ostavi nek se kuva još 7 minuta sa poklopcom. Kada skineš, napravit ćemo sloj. Stavila sam 2 kašikice sloja u vodu hladnu i mešamo konstantno 1 minut dok se ne pravi ovako kao džem. I stavimo u drugu činiju da se hladi. Evo sad izsadimo testo. Ovaj testo sam ja koristila. Bitno je da je dosta hladan, da je skoro još zamrznuto, ali da možeš ovako da ga kineš. Znači kada ga otvoriš da i ovako se kine. Ovo je skoro zaleđeno, samo što mogu da ga koristim. Kako pravite čaše, vrati u zamrzivač testo da ne bi se odhladilo. I ovako sečeš jedno parče, napraviš pod i zid na 3 stranu. I ovako pravite čašicu za vaše jabuke. Trebalo bi da ostane još malo parče ovoga testo i ja sam ga ostavila 3 do 4 minuta da se malo odledni, da mogu ovako da ga otvorim. I sečemo ovako. I sada ovo je sve što smo pravili. Zamotaj ove štapiće i vrati u frižider. Dok napunimo
čašice sa našim jabukama. Kada puniš, vidi da je skroz do vrh. Vidjet ćeš kada stavljamo pačeta testo. Kada završiš, opet izvadiš testo i meriš da ide tako i seči svi pačeta. Ja sam radila jabuke čašice u frižider dok sam ja to sekla. I sad ovako, stavimo otprilike 3 do 4 ove pačeta preko. Skineš što je malo veliko, skineš i tako. S ovaj recept skoro ni malo testo nije se potrošilo, sve smo iskoristili. I testo do fil je bukvalno perfektno. Ali ako vam se ne sviđa ovaj stil ili nemate ovakav tigan, možda da napravite u veći tigan, isti je koncept sa jabukama i testo. Samo napravite dole testo, napravite zid i preko one linice i to je to. Ovdje sam stavila mlijeko i žumance, izvadila ovo sa frižidera, zamazala i stavila da se peče na lajkujte i zapiši u komentare ako hoćeš da ti pošaljem recept.